Stigo i ja. Gde si, Drago? Pa nema ni 10 sati, evo. Samo nek se mijenje. Ajde, ko je sad dao napolje, ej! Nažalost, ovo je snim... Dobar igrač, ali ne znam da li bi ti. Ti ostali snimaj. Snimaj ti jebi ga. Evo ja ću, evo ja budem. Ajde, si snimio, ide pa će da igra, kaže. Snimit ću ja gol, samo kad napadate snimam gol. Ne, ja sam ekipa. Sljedeća ekipa. Ovi ne mogu dati gol da se sloni. Razbili smo je. Zadnji minut. Vi do sutra ne možete dati gol. A ne možete staviti na brani po ludu. Mogu se jebat s njim na golu. Levo, levo! Bravo, dole, bravo! Čekaj, jel sad snima? Jel sad snima? Snima. Snima. 10 minuta on već snima, jebote zlo. Kamerman. Još nije snimao ni jedan gol, a? Da. Nije ono čuvek. Malo si skrivio kameru. A? Bude ravno sport. To jebe ga već kakva je mala, ne možeš ne držati. Ustani malo od ozgoda snimaš jer njega. Opet se naravno. Dobra! Ništa, koliko sati? Danilo, kačka se odmoriš i buď s plavom majicu.